Vikend bez utrke. Dosadno. Ali zato postoji Strava i KOM Hunting, tako da danas idemo lov na komove. Ha, da podomaćimo. Sviđa ti se majca? Link je. Fancy aero dress, jer nije Strava mala stvar. I čarape s kraftnama. Plus 3 vata. Kota kan s borama one. Ha, jel da je fancy? Custom paint job. Čak ima i potpis. Ali ovaj bar tepi užas, to moram promijeniti. Ovo ne može bez tonske probe. Uopa! Ovo se još jače bore. Idemo u akciju. Par sprinteva za zagrijavanje. E, ja kad vidim snagu na videu, ja to moram pogledati do kraja. Uvijek je ono uspoređivanje, znaš, ja to mogu, ja to ne mogu, on je jači, ja sam slabiji. Pa eto. I daj neku muziku, ovak je dosadno. Yeah.
Možda izgleda lagano, ali nije. Ne znam uspon. Prvi puta sam tu. Ma tebe je valjda malo iza. Ali sad će on. A ovo je definicija overkilla. 430 W ispod 4 minute. Možda smo malo pretjerali za ovakav segment. Ali bilo je zabavno. Jer već ako pretjeruješ, pretjeruj do kraja. A ovo je ne bi se li pokušalo ovo još jedan segment. GoPro očito ne voli vibracije. Nadam se da je živ. Dobro je. GoPro je živ. Nevjerojatno. I evo nas na kraju. Ovaj video je nastavljen na nagovor Aleksa Sankovića. Budi fant, napravi vlog. A za više biciklističkog sadržaja zapratite kanal. I pozdrav svima.